Veljko Paunović protiv Dragana Stojkovića Pixi, odnosno da pokušamo da napravimo neke paralele i da se još jednom sada malo hladne glave, bez koncepta, potpuno lagano osvrnemo i na tu konferenciju za medije, kažemo nešto o tim našim šansama da se nađemo u baražu za svetsko prvenstvo. Pa evo, za početak samo jedan citat Paunovića, kaže: od danas zajedno preuzimamo odgovornost za dres naše reprezentacije. Daćete lepšu rečenicu. To je početak. Za svakog fudbalera koji ga nosi i za svakog navijača koji veruje. Ovo je za vas. Dajte odgovor sebi na pitanje da li verujete ili ne. Mislim da moj odgovor znate. Znam da je put težak, ali verujem u sebe i u Srbiju. Pred nama su dva ključna meča. Ne obećavamo savršenstvo, obećavamo da ćemo dati sve. Da ćemo dati sve. Nekoliko je u mojoj moći, ne sve. Jasno kao dan. Idemo korak po korak, borba po borba, dok ne damo gas do poslednje sekunde. Za Srbiju, za ponos, za budućnost. To je rekao Veljko Paunović svojim igračima, rekao je nama, vama, i sada mi treba da pitamo šta nam ovo govori. Da li to znači, ma da, sigurno ćemo uspeti? Ne, naravno da ne znači, ali ovo početna tačka. Ako gledamo iz ugla biznisa ili kažemo nekog razvoja, možemo da kažemo da se ovako počinje. Znači, ne počinješ tako što ćeš reći, pa dobro, ajde, mi ćemo da uradimo šta je do nas, pa ako se desi, to znači da nisi dao sve od sebe. Ono što se nekako najviše zameralo Pixiju, to je upravo ta njegova neka malodušnost. Sada, mi ne znamo kakav je on bio sa igračima, znamo kakav je bio na konferencijama za medije, ali je činjenica da ne može biti velike razlike. Znači, ne možeš ti pred medijima da budeš onako, ravnodušan, a da on dođe u slačionicu i da vatra izbija iz tebe. Znači, takve oscilacije su nemoguće. Svakako negde mislim da je Pixi bio mnogo energičniji, sa više samopouzdanja, sa više fokusa kada je bio sa igračima, ali svakako da kada je bio sa novinarima, to je bio veliki problem. Iako ste gledali tu konferenciju, to je komentar na konferenciju na mom kanalu broj 1, onda ste mogli da čujete da se meni jako dopao taj njegov mini govor pred početak konferencije, kada je on rekao: želim da lepo započnemo našu saradnju. Znači, on želi da sarađuje sa novinarima i to je jako bitno. Znam, vi ćete reći novinari su ovakvi ili onakvi, pa sad moram da stanem u njihovu odbranu, kao što sam i stao donekle kada sam pričao o konferenciji za medije na kojoj je Milojević imao duel sa Darijanom sa Mozart Sporta, ali da kažemo jednu bitnu stvar. Novinari rade svoj posao. Znači, nije posao novinara da postavlja pitanje selektoru koje on želi da čuje. Oni tačno znaju da će njihova publika pratiti šta se tačno dešava i tražiti neke odgovore. Iz tog ugla oni traže odgovore, ne traže, nisu to da daju prostor da se neko hvali, kao što je Pixi želeo. Tako da moramo da razumemo da novinari rade taj deo posla. Oni imaju veliki udeo u vaše razmišljanje, kako ćete se vi postaviti, da li ćete vi biti uz reprezentaciju ili ne. I zato je potrebno da to bude saradnja, da to bude dvosmerna ulica, da se radi na tome, jer će se tako i jedino tako vraćati taj kult reprezentacije i vera u reprezentaciju. Dok budu novinari pisali negativno zato što se svađaju sa Pixijem, zato što im je on davao 1000 povoda da uništavaju reprezentaciju, onda ne trebamo 100% da krivimo njih. Nadam se da će sada biti drugačije i to je ta neka prva stvar koju smo mi dobili kao odgovor šta će se promeniti. Ono što je takođe Veljko pričao jeste da se očekuje individualan princip. Stalno je govorio o principi u igri, zaduženja igrača, da se jasno zna koji je čiji zadatak, da igrači igraju na svojoj poziciji. Pogledajte samo ove 4 konstatacije koje sam ja izvukao iz konferencije, koje on svakako rekao, ali možda ne baš tim rečima. On jasno govori da će njegov fokus biti da izvuče maksimum iz igrača. Kod Pixija smo mogli da vidimo, pogotovo u ovoj zadnjoj utakmici protiv Albanije, gde je bilo jasno, hajde da probamo da nađemo način da Kostić dođe u poziciju da centrira, što je Kostić uradio na 14-15 puta. I okej, sad Pixi može kaže, to je bila naša taktika, mi smo sproveli u deo, sad što igrači nisu ubacili loptu u gol, to je sad već neka druga priča. I pazite, s jedne strane Pixi komotno može to da kaže. Je li on kriv što je Mitrović promašio ono glavom? Je li on kriv što je Vlahović povratnu loptu loše iskoristio pa nije postigao pogled? Pa nije. Ali s druge strane, da li on dao, da li je ponudio nešto više opcija našim momcima u igri? Nije.
I to je ono što se negde zameralo, da mi nismo imali puno tih ponavljanja, nismo imali dovoljno tih uigranih akcija, nego se sve manje više svodilo na krila, da se njima otvori neki put, da eventualno Samardžić kroz sredinu pokuša da odigra nešto više sa napadačima, ali negde to jednostavno nije prolazilo, što nama na kraju krajeva govori i rezultat. Nismo u dobroj poziciji, korak smo iza Albanaca i sada ili čekamo naše iznenađenje ili čekamo njihov kiks. Tako da, negde zaista smatram da će sada Paunović pre svega ući u dobru analizu. Šta je sada ključno? On je rekao, nisam uopšte ulazio u priču oko dugoročnog ugovora zato što sam hteo svaki minut, sekund da iskoristim kako bi ekipu pripremio za tu utakmicu sa Engleskom koja je ključna i koja ti može dati odgovor na mnoga pitanja, jeli? I to je dobro. Znači, krenuo je odmah u analizu. Gledajte jednu stvar. Analiza je pola posla. Priprema. To su stvari o kojima niko nikad ne priča. Pixi nama da neki spisak šta je on analizirao, da nam nekoliko stranica treninga koje je osmislio u toku okupljanja i manje više to je to. Da li je to dovoljno ili nije? Ja sam većinu njegovog mandata mislio da jeste. Jer i on je to pričao i do mene su dolazile neke informacije da on uvek kada se pojavi ima nekoliko listova sa jasnim instrukcijama, analizom protivnika i tako dalje. Međutim, rezultati govore da ipak to nije bilo dovoljno. Jeli? Prosto, sad, da li je bilo dovoljno ili nije, sad da ćemo mi da merimo metrom, da li ćemo da merimo u litrama, da li ćemo da merimo u kandelima, nije bitno. Rezultat. Nismo izašli iz Katara, ajde kažemo, postoji neko opravdanje. Nismo izašli iz Nemačke iz grupe, evo sada smo u lošoj situaciji. Znači, mi negde možemo da kažemo da je falilo. I tu negde mi deluje da će Paunović pre svega sada pokušati da uradi sve što je do njega, tražio jedan dodatni trening kako bi mogao sa igračima da se uigra. Glavno pitanje je 4 ili 3 pozadi, mislim da će to biti neki miks. Ako ste još gledali pre možda par nedelja video gde sam upravo postavio to pitanje za Veljka Paunovića, dao sam 3 opcije, znači sa 3, sa 4 i hibrid. I negde mi deluje da će upravo taj hibrid biti na delu protiv Engleza, gde ćemo mi suštinski zaći sa 3 centralna beka, ali da ćemo po bokovima, umjesto da imamo recimo Kostića i Živkovića, to su 2 wing beka, mi ćemo možda imati jednog klasičnog beka i jednog wing beka. I onda će taj klasični bek da se spušta kada se branimo, da se branimo sa 4, a kada napadamo, on će ići na wing backa. Suštinski da će Kostić, ako pretpostavljam on ili Živković, sa koga će se Paunović odlučiti, da će taj jedan imati malo više ofanzivne uloge i ne samo ofanzivni ulogu, nego da će imati manje defanzivnih uloga. To je bitno. I da ćemo se mi faktički braniti široko sa 4 igrača pozadi, što mislim da je zaista dobro. Mislim da iz tog razloga on i tražio dodatni dan kako bi pokušao sve opcije, a sad kako ćemo istrčati protiv Engleza, ne istrčati, kako ćemo izgledati, to je sada već neko drugo pitanje. Svakako da imamo trenera koji je onako fleksibilan i to se moglo pročitati na mnogo strana, da li su to pričali neki strani mediji, pisali, ajde pre svega, ili naši domaći, uglavnom se uvek negde pojavljivala reč fleksibilnost i to mi je jako drago. Ne volim one trenere koji imaju svoju taktiku, igraju svoju taktiku, eto možemo se setiti velikog Rafa Beniteza koji je uglavnom gurao tu neku svoju taktiku, manje više, ajde naravno sa nekim oscilacijama, ali ja volim Carlo Ancelotija koji će da ti igra i sa 3 i sa 4 igrača i sa 2 zadnja vezna i sa jednim i naravno gomila nekih varijacija raznih taktika shodno protivniku, shodno igračima koje imaš u postavi pre svega. Tako da je tu napravljena jedna velika razlika. Sada traži se kapiten, to je bilo isto jedno od pitanja, jer Mitrović nije tu, Paunović je onako kratko samo o Mitroviću, pošto o Mitroviću ni nema šta puno da pričaš, jedan veliki lider, jedan veliki čovek, jedan veliki fudbaler, apsolutno nam treba i vidjet ćemo kako će taj deo rešiti Paunović kada se on vrati. Negde sam sad već zakucan, zacementiran da Vlahović i Mitrović ne mogu zajedno. Ja sam to i na početku Pixijevog mandata tvrdio, insistirao, onda me donekle Pixi demantovao. Bilo je nekih dobrih utakmica gde su njih dvojica zaista lepo sarađivali, međutim, ako pogledamo od Eura, pa evo sve do sada, mislim da je apsolutno jasno da njih dvojica nemaju šta da traže zajedno na terenu, pre svega kada su tu i Vlahović i Mitrović, najviše trpi pre svega Mitrović, zato što je daleko od 16-terca, jer ono što sam i rekao protiv Albanije, imaš igrača koji je kreativan i može da ti igra oko 16-terca, ti ga ostaviš na klupi, a ubaciš Mitrovića od kojeg tražiš da igra kreativno van
16-terca. Pa brate mili, jer to zaista teško razlučiti da je Mitrović najučinkovitiji kada ga zabodeš u 16. Pa gledaj šta radi u klubu, gledaj šta radi u Fulamu. One sezone, ja mislim da u Fulamu najslabija njegova sezona kad je postigao 9 golova ili 6, tako nije ni bitno, jednocifren broj, kada je Silva, ako se Marko Silva ih je vodio, kada je insistirao na brzoj igri po bokovima i gde je onda izvlačio Mitrovića i tražio da on bude pokretljiv. Nema golova. Ali kada ga zabodeš na targetmena, kada koristiš njegovu snagu, dobru kretnju, pozicioniranje, realizaciju, glavu, nema priče. Ti izločiš maksimum iz njega. Ovako ti imaš igrača koji, ajde da uzmemo pod pretpostavkom da je njegov kvalitet 20, ti njega kad izvučeš i 16, to pada na 10. Ti prepoloviš njegov kvalitet. S druge strane, Vlahović bi možda bolje sarađivao. Evo, videli smo kako je Vlahović sarađivao sa Katajijem. Mnogo bolje sarađuje sa Katijem, mnogo bolje sarađivao sa Tadićem. Verovatno će i sa Samardžićem kada, nadam se sada Veljko napravi jako dobro tu vezu. Nema šta da sarađuje sa Mitrovićem. I to je to. Imaš sada Mitrovića u godinama, imaš Vlahovića koji je u punoj formi, polako diže samopouzdanje, još uvek to nije ni blizu tamo gde želimo, ali to je to. Ideš sada sa kreativnim vezistom, Vlahovića zabodeš u 16 i onda 60. i 65. minut imaš varijantu ili da ih menjaš ili da ih ubaciš obojicu, pa onda, ok, ako ideš na all-in, onda možeš da ih zabodeš obojicu u 16 i da tražiš da se pumpa lopta u protivnički 16-terac, tako? To negde ima smisla. Tako da, to će biti još jedna bitna stvar kako će to rešavati Paunović. Sada već možemo da vidimo po pozvanim igračima da pretpostavljam, u stvari, ajde da kažemo, nadam se da ćemo igrati sa jednim napadačem, iako Jović i tekako može sa Vlahovićem da odigra, ali onda opet ti trpi vezni red. Ovako, ja mislim, kada bi igrali s jednim napadačem, ti imaš čvrst vezni red, imaš jednog ili čak dvojicu kreativaca i za Vlahovića i sa krilima, da će to biti bekovi, wing bekovi, nije već toliko ni bitno, ti imaš tu neku opciju da budeš kreativan u ponavljanju, u odabiru akcija, u napadu i da možeš pre svega da iskoristiš maksimalno tu Vlahovićevu eksplozivnost. Ono što se još negde postavlja pitanje, kako će se rešiti pitanje toga što igrači i dalje odbijaju da igraju za reprezentaciju. Evo, meni i dalje nije 100% jasna situacija oko braće Savić, jer rekao je Paunović da je razgovarao sa njima, čak su i neki igrači bili na video linku tokom tog razgovora i kao oni su otvoreni za neke priče, oni su doneli neke odluke, tako da ostaje ono pitanje da li je zaista, u stvari nije Pixi lagao, u to sam apsolutno siguran kada je rekao da Sergej neće da igra zbog kritika koja dobija od strane navijača. Ja verujem da je Pixi dobio taj odgovor, ali negde sada možemo da postavimo pitanje da li je Sergej pre svega bio iskren prema Pixiju i samim tim prema nama, jer setite se tih konferencija na insistiranje novinara da on potvrdi ili dodatno obrazloži situaciju oko Sergeja. On je rekao, evo ja sam rekao što je on meni rekao. Idite pitajte njega. Šta mene pitate? Neka on odgovori. Evo, ja sam rekao šta je meni rečeno. Ono što je zanimljivo jeste da niko od novinara nije preneo šta zaista Sergej misli. Imali ste priliku sada na ovom zadnjem treningu koji možda se nađe na YouTube stranici Fudbalskog saveza da vidite kako igrači prilaze da se jave Aci Stojanoviću i budite sigurni da i dosta drugih novinara imaju jako dobre odnose sa igračima i ja znam nekoliko njih koji su i u nekim odnosima, sad da li su u prisnom odnosu sa Sergejom ili su se samo poznaju i poštuju, to već neću ulaziti i siguran sam da oni imaju jasan i tačan odgovor zašto Sergej neće da igra. Da li je to zaista zbog Pixija, da li je to miks Pixija, navijača, pite Boga čega sve već, ali niko se nije usudio da izađe da kaže da, evo, ja znam Sergeja, potvrđujem priču koju je Pixi rekao ili ne, nije tačno ta priča. Što je onako, s jedne strane razumem novinare, ti imaš svoj izvor, ukoliko odaš tu informaciju bez dogovora sa igračem, ti gubiš tu vezu, ali tako? I onda ne samo da gubiš vezu sa njegove strane, nego i svi njegovi dobri prijatelji u krugu igrača gube poverenje u tebe i faktički ti padaš u dotoku informacija, što novinar sebi nikako ne sme da dozvoli, jer mora da brine o svom izvoru. Tako da s jedne strane razumem zašto novinari nam nisu ponudili tačan odgovor na pitanje zašto braća Savić neće da igraju za reprezentaciju, ali evo sada ćemo uskoro dobiti. Ono što mi se apsolutno svidelo jeste to Paunovićevo kad je rekao mora da se poštuje dres. I to je tačno, ja sad neću ubacivati, mrzi me da montiram, da budem iskren, Željko Obradović, ukucajte konferencija za medije nakon ispadanja sa Eurobasketa 2007-2009 u Beogradu.
40 i nešto minuta traje ta konferencija, ja sam je odslušao jedno 20 puta i tu ima jedna rečenica koja treba da bude sveto pismo za sve naše reprezentacije. Znači, Željko kaže, sa svakim igračem na početku direktno raščistiti da li želiš da igraš za reprezentaciju ili ne. Znači, jasno, transparentno odgovoriti na pitanje da li želiš ili ne želiš. Pazite, to je krajnje, ali znaš, nema ali znaš. Nema ako. Po nekim, pričamo sada kao da li Vanja nije hteo da igra ako nije prvi golman ili nije hteo da se odazove. Pa, ne možeš ti da postavljaš uslove reprezentacije. Neko vidi, uzmi mapu Srbije, ti igraš za Srbiju. 7 miliona, 10 miliona sa dijasporom, koliko nas ima? Hajde, možda sam lupio broj. Ti igraš za nas, kako ti možeš da postavljaš? Jasno, i s tim se apsolutno slažem, to i Veljko treba da uradi. Jel želiš da igraš, nema razgovor, šta ti možeš da razgovaraš? Hajde, donekle mogu da razumem, na kojoj poziciji me vidiš, pa da kaže, pa ja to ne mogu da ti odgovorim, ajde, negde mogu da razumem priču u tom smeru. Priča oko toga da li ćeš ti igrati ili nećeš, pa da li ćeš se odazvati, ili ko što je bilo za taj Eurobasket, ako onog pozoveš, onda ja neću da dođem, pa to, grupa razbojnika, šta je to? Jel hoćeš da igraš ili nećeš da igraš? Krajnje jednostavno pitanje. Ako hoćeš, ovo su, bato, tvoje obaveze. Moraš da dođeš. Igraćeš kad ti se kaže da igraš. Igraćeš na poziciji koja ti se kaže da ćeš da igraš. Ok, Veljko je rekao, ja ću se truditi da svako igra na svojoj poziciji. Da li je to moguće? Ne. Ljudi, to nije moguće. Znači, ajmo opet, više puta sam ulazio i u raspravu sa vama, morate da jasno čitate rečenice. Kada je on rekao, moj cilj će biti da svako igra na svoj. Znači, njegov cilj će biti, ali je nemoguće. Ti nemaš i takve igrače da svako može da igra na svojoj poziciji. Naravno da će neko morati više da se vraća nego što je to njemu u njegovoj prirodnoj poziciji. Naravno će neko morati više da ode napred, iako to nije njegova jasna kvaliteta. Ali ti kao igrač moraš da uradiš ono što trener traži od tebe. Da li to bio Veljko Paunović, da li to bio Pep Guardiola sutra, da li to bio Pixi, da li to sutra bio Aleksandar Vučić, ti moraš to da uradiš. Ne zbog tog imena, namerno sam stavio ime našeg predsjednika, samo da vam dočaram koliko zaista smatram da igrači moraju da se podrede reprezentaciji. Pa zamislite da dođe Guardiola i neko kaže, pa znaš, ja moram, ajde, idi u drugi tim, ajde, prodaj mi ovog, ne treba mi. Jer imamo to je rečeno i, mislim da je to sad baš i Veljko Paunović spomenuo kada je pričao sa nekim holandskim trenerom, pa su rekli Holanđani kao mi smo mala zemlja, moramo svakog igrača da privolimo da igra za nas. Ja se s tim ne slažem. Znači, nikako po svaku cenu ne treba ti da privoliš, sad da vučeš nekog za rukav da ti igra. Ne. Ne, zato što, evo vam najbolji primjer, momentalno mi je sinula ideja. Sergej Milinković-Savić. Dokazano, nije podređen reprezentaciji. Voli on zemlju, voli on da igra, ali nije 100%, on nije vojnik. On nije Živković. On nije Mitrović koji će povređen da igra. On je neko ko će da dođe da igra, on voli, ali njegov karakter to prosto ne dozvoljava. I to se vidi sada. On odbija da igra. Odbija. 5 puta je odbio Pixija, 6. put je odbio Veljka. 6 puta je odbio reprezentaciju Srbije. Ajmo na suštinu. Utakmica Srbija-Slovenija, odnosno Slovenija-Srbija, Euro 2024. Trči, stane, primimo gol. Zašto je Sergej stao? Neko će reći ovo, neko će reći... On nije vojnik. On nije 1.000.000% za Srbiju. On je trčao u jednom momentu i možda ostao bez daha, ostao je bez snage, možda je mislio, preuzet će ga stao je. Marko Arnautović, utakmica, Crvena zvezda Lille, gubi loptu na 40 metara od protivničkog gola. Kreće kontra. On trči nazad i uklizava ispred 16-terca i ispravlja svoju grešku. 3 puta sam ga ja video da trči do 16-terca. Ja par puta ga i nisam video. Često dok gledam utakmicu pratim da vidim statistiku, da vidim neke informacije koje me zanimaju. Možda i više puta. 37 godina. Zvezdetina našeg fudbala. 2,5 miliona godišnje u džepu. Mogo bi da bude ovakav. Mogo bi da bude ko Radonjić. Ali ne. Pored svega toga, Mare trči nazad da ukliza
da uzme loptu. Jer kad je teško, ne igra novac, ne igra reputacija, igra srce. Kada si na bojnom polju, ti, evo, najbolji primjer, vojska, ideš, nosiš pušku, ovo ima pušku, možeš da umreš. Ali ideš, zašto? Zbog novca? Zbog reputacije? Zbog kvaliteta? Zbog rezultata? Ne, zbog srca. Zato što si ti vojnik i ti želiš to svim silama. Sergej to ne želi. Nije ovo ta kritika sada na Sergeja, iako dorekle jeste, ali hoću da kažem, ne treba nam svaki igrač. Bajčetić, ok, on je dobar igrač, super. Evo, da li će biti, nadam se da će se dečko oporaviti. Žao mi je zaista što kuburi sa povredama. Nek se vrati na onaj nivo kada je dobio i prvo mesto u Liverpoolu, ali moliti ga. Pa nam treba još jedan koji neće da istrči. Nam treba još jedan koji će da razmišlja. Ne, nama trebaju, Marko Arnautović nam treba. Treba nam vojnik koji kada zagusti, kada je najteže, će da da maksimum. To nam treba. I negdje mi deluje, kada slušam Veljka, da on upravo o tom i priča. E sada, ok, on je neki miks i ja sam ovdje možda malo ekstreman u ovom stavu, on nije. I on će očito pokušati na sve načine da pozove što veći broj igrača. Evo, zvao i Svilara, ako su tačne te informacije koje su se pojavile. Svilar je rekao, ne, ja sam završio za Srbijom, to je to. Svaka čast, majstore, znači, za Svilara, svaka čast majstore. Izašao si, rekao si svoj stav. Ja ne želim da branim više za Srbiju. Evo ruka, ali zaista želim puno zdravlja i svu sreću Svilaru u nastavku karijere i njegovom životu. Čovjek je pokazao karakter, izašao pred selektora i rekao, ja neću da igram. Neću. Svaka čast. Ja nemam šta tu da kažem. Mnogo više cenim njega nego Sergeja koji izmišlja neke, pogotovo Vanju, ako je tačno da on zaista neće da igra. Ajde, vidjet ćemo. Ne znam. Nabadam u prazno, bodem u prazno. Ali meni deluje da ni Vanja neće da igra. Jel neš da igraš? Pa ne moraš. Ali izađi pa reci. Nego šta, ostavljaš otvoreno kao, pa znaš, kao, ajde, pošalji doktor. Ne znam, opet kažem, ne znam, neću da grešim dušu, ali nikako nisam za to da svako sad moliti. Ne, jel hoćeš da igraš? Hoću. Ajde, neću. Evo ruka, puno sreće. Hvala Bogu, bolje da mi igra 25 fudbalera koji su tu i za koje znaš da će da poginu za tebe, nego da imaš 25 igrača od kojih sad je gusto, sad će da bude, ajde da ga izvedem, nije mi dobar, to ti ne treba. Tako da vidjet ćemo, to će možda i sam Veljko uvideti, ajde on ima to neko iskustvo tih igrača kada su bili klinci, sada su malo drugačije situacije, znaš ti kada odrasteš, kada te život malo pregazi, kada postaneš malo iskustven, onda ti se i promene stavovi, znaš, tako da eto, možda je Sergej ginuo nekad, sada više nema ni on volje, možda i on u godinama, ima možda neke svoje probleme, pitaj Boga šta se i njemu dešava na tom nekom privatnom planu, možda jednostavno nema dovoljno energije da se bori sa tim, tako da, ok, jesam ga iskritikovao, ali ok, najviše, samo da završim priču oko Sergeja, ja jedino zameram transparentnost. Danas svi imaju Instagram, znate, uzmeš, otvoriš telefon, tap, ili nazoveš svog novinara, publicistu, kako god to već ide, znamo kako to Amerikanci rade. Hoću da kažem to i to, ti to najbolje sastavi da, znaš, hoću da kažem da neću da igram, zbog tog, ajde, daj moj zvaničan. Znači, to je jedina stvar koju ja zameram Sergeju. Ne zameram mu što neću da igram, no svako ima svoju odluku, to je to, nema šta dalje. Tako da, ajmo malo samo za kraj, kakve su nam šanse, šta se dešava. Nisam proverio 100%, sutra će izaći, ili možda čak i, da, sutra će izaći video na kanalu broj 1 o te dve utakmice, gde ću tačno sve pobrojati, ali suštinski nama remi protiv Engleza daje mogućnost da se izjednačimo sa Albanijom ukoliko oni izgube od Engleske. U tom slučaju bismo se mi poravnali i u tom slučaju bi onda gol razlika igrala ulogu, što znači da bi onda Englezi trebali njih onako malo da napune, što bi se reklo da im roknu 2-3 komada, jer mislim da je 5 komada gol razlika. Ajde, možda možemo i da vidimo na mom sajtu, samo da vidim da li sam uopšte i popunio. 3 gol razlika, ako sam sve upisao, tako je. Pa dobro, onda i nije strašna gol razlika, ne mora da bude baš žestoko punjenje, znači mora da bude, oni moraju da recimo da izgube sa 2, a da mi dobijemo Andoru sa 2 gola razlike, tako bi se poništilo ovih 3, mi bi onda otišli na plus 1 gol razliku u odnosu na njih i to bi onda značilo da mi idemo dalje. Naravno, oni treba da pobede pod pretpostavkom da će pobediti Andoru, mi Letoniju,
i da, onda mi moramo tu malo više da damo gasa, jer ako oni Andori daju 3, mi moramo da damo nešto više Letoniji, tako da sve ako odigramo remi sa Englezima, bit će dosta teško juriti tu gol razliku. Naravno, postoji opcija da pobedimo Engleze, onda nam je sve u našim rukama i onda možemo da igramo onako krajnje opušteno protiv Letonije. Znaš, ako pobediš Engleze, kao dosta ti je 1-0 protiv Letonije, pa naravno da ćeš onda očekivati više i naravno ta opcija da se traže 2 kiksa Albanije i protiv Andore i protiv Engleske. Ono što svakako jeste zanimljivo da se ta prva utakmica u ovom ciklusu u četvrtak igra protiv Engleske u gostima, gde će onda Albanci igrati sa Andorom i onda ćemo za tu utakmicu u Leskovcu jasno znati da li je igramo revijalno, to jest neće biti revijalno, u svakom slučaju ćemo imati nadanja, samo je pitanje koja će nam biti varijanta. Ok, naravno, ako mi izgubimo od Engleske, oni dobiju Andoru, onda je to jasno kao dan da mi nemamo šta da tražimo. Ali ajde vidjet ćemo. Ja ću biti u Leskovcu 99%, postoji još neka mali promilčić šanse da neću, zato što idem porodično, idem sa Ćaletom, stricem i sa Burazerom, tako da ako sve bude ok, čekamo da vidimo šta će biti sa kartama, pošto još uvek se ne zna da li će se karte prodavati ili deliti, tako da ukoliko budemo mogli da dođemo do karata, da ih kupimo pre svega, ne znam ako se budu delile karte, da li ću kao novinar moći da tražim karte za njih, tako da to ostaje upitno. Ako se budu prodavali, onda super, najbolja varijanta, odeš kupiš kartu i ne razmišljaš, onda ću sigurno biti na stadionu. Jedino ukoliko oni ne budu mogli da idu, ja neću ići sam, jer pre svega mi je to mnogo skupo i glupo i tako da to je to. Negde da sumiramo ovaj video, svakako smo već na startu videli da nas čeka dosta bolji pristup Paunovića u odnosu na Dragana Stojkovića Pixija. Očekuje nas detaljnija taktika, bolja priprema, bolja motivacija, bolji stavovi. Sada, da li to znači da ćemo mi biti bolji? Ne, to ne znači i ja se samo negde bojim da ćemo se pozivati na Pixija za 1 godinu, 2, 3, jer ono što negde zaista smatram i o čemu sam puno puta pričao jeste da bi mi zaista rezultatski trebali naredne 2,5 godine da prestanemo da se nadamo i da damo Veljku dovoljno vremena da pripremi ove igrače, da pripremi ove nove koji dolaze, ali pričao je dosta i o tim mlađim selekcijama koje trebaju da se posebno pripreme za A selekciju, da sve selekcije sarađuju i da onda mi tek kroz neke godine krenemo da pravimo te rezultate, jer ukoliko budemo zaista očekivali, pre svega ajde sada, naravno ne postoje sada očekivanja za svetsko prvenstvo, ali onda kad krene Liga nacija i kvalifikacije za naredni Euro, postoji mogućnost da mi opet budemo dosta slabi, jer imaćemo sada tu jednu, da kažemo, neku mini smenu generacije i gde zaista treba dati prostor Paunoviću da pre svega te svoje ideje, te svoje principe o kojima toliko govori, da spusti na igrače i da se onda tek za te neke naredne godine pripremimo, jer glavna bojaznost je za mene da ćemo ga potrošiti, da nakon tih nekih loših rezultata možemo opet očekivati pritisak javnosti, naravno pljuvačina ovih koji pljuju sve živo i nemam pojma, kao i kod nas u Zrenjaninu, svi su pljuvali za vodu, sada kad smo dobili čistu vodu, sada opet pljujemo zato što, ne znam ja zašto pljujemo tako da, neki ljudi prosto samo pljuju, nije ni bitno zašto i samo se čeka neki razlog, tako da sigurno postoji ljudi u Srbiji koji samo čekaju da i počne pljuju po Paunoviću, tako da toga se bojim da ga ne potrošimo, jer evo, ovo što smo videli, znači njegova početna tačka, kao što sam rekao na početku videa, sve ovo nama ne govori da će rezultati biti dobri, mi samo vidimo da je početna tačka dobra, a kako će se razviti, tu sad milion faktora utiče, pa imat ćemo priliku da vidimo. Sve o svemu na kanalu broj 2 ste, imate kanal broj 1, bit će i tamo sadržaja večeras live ukoliko gledate ovo u današnjem terminu, pa eto vidimo se ljudi. Pozdrav!